Ćao svima i dobrodošli u naš novi video. Za danas smo odlučili da radimo malo ozbiljniju temu i ovo će od sada postane jedan serijal i izbacivat ćemo više epizoda kao za to. Mi smo mislili da prva epizoda bude na temu pubertet, ali po pitanjima koje ste nam vi postavljali na Instagramu na slici, definitivno smo zaključili da želite najviše da čujete nešto o rešavanju ljubavnih problema. Tako da smo izabrali neka vaša dobra pitanja i pokušat ćemo da rešimo taj vaš problem. Naravno, nećemo stavljati dole kao što stavljamo u Q&A, zato što verovatno mnogi od vas žele da to ostane anonimno i da ne znaju njihovi prijatelji ko je pisao šta. I tako da možemo počnemo. Anastazija će čitati pitanja, a posle ćemo oboje pomagati. Da li je vredno boriti se za neuzvraćenu ljubav? Uglavnom, od svih tih pitanja koja su nam postavljena, polovina je bila za neuzvraćenu ljubav. Da li je vredno boriti se za neuzvraćenu ljubav? Šta raditi kada me dečko ili devojka ne primeti? Tako to, pa ćemo sad odgovoriti na to. I ti prvi, molim, sad vam jako. Pa ovako, da li vredi boriti se za neuzvraćenu ljubav? Da, naravno da vredi boriti se za neuzvraćenu ljubav, ali ja to ne gledam kao neku ljubav, jer mi smo svi još deca. I to je jednostavno period kad smo mi... Dve devojke, sad kao nešto tu nema ljubav, kao je... Jer to je jednostavno period kad smo mi zaljubljeni, jer ljubav se stvara tek kasnije kada odrastemo. I da, treba se boriti za osobu koju voliš ili koja ti se sviđa, u koju si zaljubljen. Treba se u životu uopšte boriti za ono što voliš i do čega ti je stalo. Jer mnoge stvari nećete postići ako se ne budete borili za to. Ako želite da privučete tu neku osobu, nemojte da privlačite na način da se blamirate kao neki retard i najgluplji na svetu. Samo se ponašajte za onako prirodni kakvi jeste i... ne treba da se sudbina je folirate. sudbina. Šta da radimo kad vičemo na sve ljude oko sebe bez razloga? Uglavnom, ako muško viče na tebe kad je nervozan bez razloga, onda je munjen. Postoji mnogo ljudi u našem okruženju koji stalno viču, ali jednostavno to je do njih. Ako je osoba sama po sebi nervozna, ona će stalno vikati, bez obzira da li će nekog tad povrediti ili to, oni će to shvatiti nakon nekog vremena, ali kod njih se to ne može promeniti jer je njima u krvi da oni viču i da se nerviraju bez razloga, tako da to je to za to pitanje. Kako ne trošiti novac ili možda kako da ga sačuvam ili potrošimo na nešto korisno? Ja vam na to pitanje ne mogu reći odgovor zato što se sama borim s tim već godinama, tako da... Ja iskreno imam neki cilj šta ću da kupim sa novcem kad ga sakupim i čuvam ga do tad i ne trošim ni na šta drugo i skupljam dok ne sakupim za nešto vredno kao što sam sakupio za ovaj fotoaparat. Tako da mogu svima da vam kažem da jedini način da sakupite te pare jeste da stavite u neku kutiju i da sklonite bukvalno sami od sebe ili da date vašim roditeljima ili nekom da to sakrije. I svaki put kada vam trebaju pare za nešto, nemojte uzimati odatle, nego tražite od nekog drugog ili jednostavno stavite negde kod sebe, ali imajte na umu da to ne smete da koristite jer vam to treba za nešto mnogo pametnije nego što ćete vi koristiti vaše pare svaki dan da nosite, na primjer kad izlazite negde u kafić ili tako to, kad kupujete poklon nekome, jednostavno to ne radite. Sačuvajte te pare za nešto što će vam trebati i to je to. Kako da kažemo roditeljima za loše ocene? Ja nemam loše ocene, ja sam odličan đak i Vukovac ću biti, tako da ja ne mogu nešto vam pomognem za to, ali uz pomoć Anastazije sam shvatio da jednostavno ako se bojite roditeljima da kažete te ocene, onda sedite i učite i više nećete imati čega da se bojite, jer strah je samo ako ne učite i ako dobijete lošu ocenu, a da dobijete bolju ocenu kao što je ona sad počela da dobija bolju ocenu. Sad više nema šta da bude strah jer više nema loše ocene, tako da to nije do roditelja kako će oni reagovati, to je do vas i vašeg ponašanja i vašeg truda. Evo ovako, ja sam se sa tim borila jedno 2 godine, znači 6. i 7. razred, ja sam imala jako loše ocene i neke ocene sam prijavljivala, mami i tati neke nisam. Ne zato što se ja bojim nešto njih, nego zato što jednostavno reakcija njihova može da bude, zavisi od roditelja, kakvi su roditelji. Ako su vam ok roditelji, onda nema potrebe da krijete to. Jer ako vi kažete, možete reći, ok, sešću, naučit ću za sljedeći čas, popravit ću ocenu. Međutim, ako ne planirate da popravite ocenu, to nikako nemojte da govorite zato što je uzaludno da se oni nadaju nečemu što se neće desiti.
Tako da ne treba da krijete ocene, znači ne treba ništa da krijete od mame i tate, zato što uvek će biti tu za vas i nikad neće raditi ništa loše za vas, samo će vam pomoći oko toga nečega. Ako vam nešto nije jasno, pitajte tatu, pitajte mamu da idete na privatne časove ili bilo šta slično, jer loše ocene, to će vama da ide na štetu, ne njima. Znači, vi treba da se borite za svoje ocene, ne oni za vaše. Znači, vi ćete u životu, treba da postignete neki vaš cilj, a ne oni, tako da nema potrebe da imate neke loše ocene. Sve se s razlogom dešava, da li to bilo, da, ne znam šta da kažem. Ne znam. Da li je vredno boriti se za prijateljstvo za koje znaš da ne može biti postignuto? Ako je pre toga bilo nešto što se loše mnogo desilo i da je to jedan od razloga zašto se to ne može postići, onda mislim da treba da se borite, jer taj razlog uvek može da se prevaziđe. Ja sam imao drugaricu sa kojoj sam se baš posvađao i da, i bilo je mnogo problema oko toga, ali posle toga mi smo shvatili u stvari koliko je to bila glupost i koliko nas dvoje jedno drugom od tad falimo, koliko nismo pričali. I shvatili smo jednostavno da treba da nastavimo kao što je nekad bilo, jer u tom smislu može da se postigne prijateljstvo koje je nekada prekinuto, ali ako je skroz neostvareno još do sad i ako ta osoba nema neko mišljenje o tebi, onda ne treba to da se postiže. Ja mislim da sve u životu može da se postigne samo kad se hoće, tako da treba se boriti za bilo što u životu, ako ti je, kao što me, kako ti je stalo do nečega, onda se bori toga dok to ne dobiješ. Mislim, ja sam prva osoba koja će nešto da želi i to mora da dobije u tom trenutku. Kako postupiti kada se razočaraš u nekoga? Zavisi. Ako je to neka krupna stvar koju si se ti razočarao ili razočarala, ne znam, onda ne bi trebalo da progovaraš to sa tom osobom, zato što je to ipak krupna stvar. Ja, na primjer, nekim osobama ne bi prostila mnoge stvari, pa sam oprostila. Ako je sitna stvar, znači oprosti, brate, šta, ljudi su tu da opraštaju. Ako smatrate da je ta druga osoba pogrešila i ako se ona vama izvini, onda ćete shvatiti da je toj osobi stalo i da treba da se nastavi sa tim i da treba da se izborite da to ide do kraja. Ali ako se ta osoba inati i ako neće da prihvati da je kriva, ili ako si ti kriv i nećeš da prihvatiš da si kriv i ti se inatiš, to je nešto najgore, jer tada ćeš izgubiti prijatelja koji ti verovatno mnogo vredi. Ne mlati glavom jer će ti raspalim glavu. Posvađaš se sa najboljom drugaricom i jedna priča sve loše o tebi iza leđa, kako odreagovati na to? Pa to nije drugarica. Ne obazirite se na te priče, jednostavno, jer ta osoba koja vas je do tog dana grlila, pazila, stalno bila uz vas, sad vas pljuva, pa to uopšte nije drugarica. Ili jednostavno pokušava sama sebi da dokaže kako vas više ne voli i kako vas više ne smatra drugaricom, time što će da vas pljuje, ali jednostavno ona nema razlog za to. Samo saznajte, ako vas baš zanima zašto vas pljuje, vi je pitajte za taj razlog, da ona da vama razlog. Da li je to razlog što ona ne želi da prihvati istinu i želi da se bori sa time kako je ona bolja od vas i kako može skroz da vas zaboravi, ili je to nešto totalno drugo, tako da saznajte razlog. Nadamo se da smo kroz ovo pomogli nekima od vas koji ste nam postavljali ova pitanja. Ostala pitanja koja želite da nam postavite možete da nam šaljete u direkt na Instagramu ili da pišete vamo dole u komentarima, što je mnogo bolje jer komentare sve čitamo uglavnom. Tako da nadamo se da smo vam pomogli i ako jesmo, lajkujte ovaj video, šerujte ga i subscribeujte se na naš kanal.